Želeo bih da predstavim moje saigrače, Dragan Bjelica, Nikola Vuković i Bogdan Dragović. I ono što je jako bitno, to je da od ove godine mi nastupamo pod imenom Pirot 3x3. Nama je cilj da ovaj grad reprezentujemo na najbolji mogući način i da zajedničkim snagama pokušamo da se vratimo među top 10 ekipa. Mi sada, prvi neki turnir koji, da kažem, evropski turnir je za vikend u Nemačkoj u Hamburgu, to je Challenger turnir i ciljevi su nam da pokušamo da uđemo u finale i obezbedimo Masters. Što se tiče, mi imamo planu da održimo kamp za, da kažem, mlađu populaciju, da napravimo jednu promociju tima, samim tim i promociju ovog sporta kojim se bavimo. Još uvek ne znamo tačan datum, ali u dogovoru sa gradonačelnikom i Nešom ćemo pokušati da ustanovimo neki datum koji je dobar za sve. Zavisno se od vašeg kalendara, tako? Tako je, tako je. Pa kao što znate, ja sam već dugo godina član Košarkaškog kluba Pirot, oženjen sam ovde, tako da s nekom posebnom emocijom doživljam ovaj grad i u principu mi smo imali, rešili smo da počnemo neke nove stvari od početka, tako da predložio sam ideju gradonačelniku, on je podržao sve to, tako da u principu eto tako je nastala ideja. Momci se slažili. Da, naravno, da.